Segmenti trilogije o dečaku koji je Bojana Radojčića u galeriji Kulturnog centra Beograda jesu Dečak koji se udavio u suzama, eksplodira od sreće i izgore od želje. To su nazivi tri monumentalna crteža ostvarena ugljenom na papiru, odnosno na listovima knjige, gde se autor na prividno poetizovan način bavi kompleksnim pitanjem žrtvovanja, odnosno samožrtvovanja. To je počelo pre godinu dana sa prvim radom koji je bio inspirisan jednom kratkom pričom Fausta Mrtav, o dečaku koji je bio razočaran svetom i svaku noć je plakao i jednu noć je ga majka pitala zašto plače. Kada je on objasnio, ona je pokušala da ga uteši i rekla mu da to sve ide na bolje, da će jednog dana sve biti okej. Okay. Međutim, znajući da su te njene reči u stvari samo uteha i da nisu istinite, on je nastavio da plače, a na poseban način, tako da ne bi nanosio bol svoje majke. I ja sam tako tumačio da on nastavio da plače, da su njegove suze krenule svoje sunu. Mislim da je samožrtvovanje generalno vezano za bilo kojeg pojedinca u savremenom društvu ovakvom kako je danas. Tumačeći trilogiju o dečaku, istoričar umetnosti Saša Janjić u tekstu kataloga fenomen samožrtvovanja izvodi iz sfere individualnog i prepoznaje ga kao sveopštu paradigmu statusa umetnika unutar savremene srpske likovne scene u protekle dve decenije.